Radmila, dobar dan. Dobar dan. Nismo se skoro videli, niste dolazili, leto je u toku, pa nekako smo smatrali da je manje aktivnosti, međutim nije. Počet ću od onoga što u ovom trenutku radite i što je aktuelno. Evo, plakat je ovde. Humanitarna akcija za malog Radeta Durmiševića, Romi svome gradu. Kada će to biti, ko sve učestvuje, evo da pokažemo. To je ovako, kao svake godine, već tradicionalno u okviru Pirotskog sportsko-kulturnog leta i mi održavamo jedan program, jednu kulturnu manifestaciju pod nazivom Romi svome gradu. Sam naziv govori da želimo da poklonemo nešto našem gradu, to je veče muzike i igre, romske igre, romske pesme kroz koju predstavljamo, a ujedno i negujemo našu kulturu i tradiciju. Svake godine nam dolaze folklorni ansambli iz različitih gradova, tako i ove godine očekujemo pored našeg ansambla još pet sa juga i jugoistoka Srbije i oni će nam predstaviti svoju kulturu i tradiciju kroz igru i pesmu vezano za njihove krajeve i njihove običaje. Tako da očekujemo jedan lep program kao i svake godine, različite nošnje, šarenilo, veselu muziku, veselu pesmu. Kao na vašim koncertima. Tako je, nadam se samo da će vreme biti dobro i da će naši sugrađani uživati u tom programu. Prošle godine bio jedan od aktivnih ljudi iz Nacionalnog saveta Roma. Da li očekujete ove godine da će neko doći, da tako kažem, od visokih funkcionera s obzirom da ste vi u kontaktu, da ste veoma aktivni? Pa, nacionalni savet... Jeste pozvali nekog? Nacionalni savet je trenutno, kako da kažem, na odmoru, ali ima i oni neke svoje aktivnosti, tako da ih očekujemo nakon koncerta. U nekim pregovorima smo sa predsjednikom Nacionalnog saveta, Vitomirom Mihajlovićem, koji treba da dođe na razgovor sa romskim nevladinim organizacijama, sa gradonačelnikom, a opet se radi o uređenju naselja u romskom naselju Rasadnik, tako da prosto smo ostavili taj dolazak za, kako da kažem, neke prioritetnije teme. Radmila, ono što sičan kao utisak, vi znate, počeli smo da sarađujemo od prvog dana radija i ja vam, da tako kažem, odajem priznanje za sve što radite i u vašoj nevladinoj organizaciji, ali rekao bih i van toga. Vi ste veoma aktivni u institucijama u Srbiji, imate veoma dobru saradnju sa gradskom upravom i neko ste koji je u toku sa svim događajima. Očekuje se taj lokalni koordinator, očekuje se još neke aktivnosti, pa u tom smislu, gde se Pirot smestio gore, da tako kažem, što se tiče svih tih skupova, događaja, imate dosta projekata, radite. Pirot je jedan od gradova koji je primjer dobre prakse, kada su u pitanju aktivnosti Roma. Jeste, jeste. Kad god idem, znači kao što ste rekli, putujem po celoj Srbiji, sarađujem sa drugim nevladinim romskim organizacijama, međunarodnim organizacijama, ministarstvima, tako da na tim sastancima i skupovima različite su teme iz različitih oblasti, prosto imamo mogućnosti da predstavimo naše aktivnosti u našim gradovima. Ja sam uvek ponosna što dolazim iz Pirota, što se u Pirotu sve radi onako kako treba, što prvogradska, ranije lokalna samouprava, sada gradska uprava ima velika razumevanja prema integraciji Roma i dosta smo napora uložili svi zajedno. Jeste, nemamo lokalnog koordinatora, nemamo akcioni plan za Rome, ali to je nešto za... nešto o čemu treba da razmišljamo mi Romi u Pirotu u narednom periodu, zato što je to prosto jedna strategija države, a država je donela nacionalnu strategiju za socijalno uključivanje Roma i Romkinja od 2016. do 2025. I cilj te strategije je da se implementira baš na lokalnom nivou. Tako da sve te mere i aktivnosti treba da sprovede lokalna samouprava, danas naša gradska uprava sa
našim predstavnicama, Romima, koordinatorom, pedagoškim asistentima, medijatorkom, romskim nevladnim organizacijama i naravno sugrađanima koji će ovo ukazati i predstaviti nam sve svoje potrebe. S obzirom da mi aktivnosti Roma, vi to dobro znate, učestvovali smo zajedno u brojnim projektima, pratimo od prvog dana, ja ću vam reći da vas doživljavam kao pravog naslednika ili naslednicu Radovana Askovića, čoveka koji je, da tako kažem, započeo sve aktivnosti od početka inkluzije, on je imao kancelariju u lokalnoj samoupravi i tako dalje. I vas vidim kao nekoga ko nastavlja, mlada, puna energije, veoma aktivna. Kako doživljavate, malo pre ste rekli da je potrebno da se radi Romi, da lokalna samouprava, gradska uprava i Romi budu još bliži. Kako doživljavate ovu atmosferu ovde u našem gradu kad su u pitanju Romi? Svako ima pravo na svoj stav, svako ima pravo da bude zadovoljan ili ne, ali Pirot je po stvaranju uslova za život Roma, po brojnim aktivnostima, zahvaljujući i vama, aktivistima, zaista iskoračio i Vitomir Mihajlović veoma često kaže da je Pirot zaista grad za primjer. Pa ja kažem, ja sam zadovoljna situacijom u Pirotu u svim oblastima. Naravno, još uvijek treba da se radi, treba da se radi, ne treba da se nastavi, da se prestane sa svim tim aktivnostima. A to da se i dalje razmišlja o tome govori situacija da, eto, gradska uprava opet razmišlja o uređenju naselja, jer je trenutno jedan konkurs u pitanju koji je vezano za uređenje romskih naselja u Srbiji. I kao što sam rekla, očekujemo predsednika nacionalnog saveta, sastanak sa gradonačelnikom, nakon čega će najverovatije biti poseta romskom naselju Rasadnik, gde ćemo prosto razgovarati sa ljudima, sa građanima mesne zajednice, o njihovim potrebama i šta je sve to prioritet da se uradi i da gradska uprava konkuriše na projektu koji je raspisao Evropska unija. Veoma često se čulo da kada su u pitanju uslovi za život, kada je u pitanju kultura življenja, kada je u pitanju infrastruktura, da je romsko naselje, ja ne bih tako to nazvao, nego taj deo grada, da je odskočio u odnosu na druge gradove. Kako vi doživljavate raspoloženje ljudi, šta oni još očekuju da se tamo uradi, čega nema, šta nedostaje? Pa znate kako, ja opet kažem... Sad su rađeni i tereni za mlade, asfaltirane neke ulice. Tako je, ovo, mesna zajednica je imala svoj akcioni plan. Mislim da je, da li je 2000. godine bio donet. To je radilo udruženje Roma Srce i udruženje Pirkos. Uradili su akcioni plan mesne zajednice i prosto neke naredne generacije aktivisti, poput aktivisti koji su u našem udruženju i drugih udruženja, prosto su prepoznali sve te potrebe, sve te aktivnosti koje su stavili u tom akcionom planu. Pa je tako bilo, asfaltiranje jedne, druge ulice i danas, eto, imamo da su sve ulice u naselju Rasadnika asfaltirane, znači jedno od uređenijih romskih naselja u Srbiji. Tu su sad počeli da se uvode neki programi za decu, za mlade, za stare, za odmor, tako da različitim aktivnostima, da li volonterskim, da li u saradnji sa gradskom upravom. Eto, kao što ste rekli, urađen je taj fudbalski stadion, međutim tu još treba da se radi, urađene su i dve ovo socijalne zgrade, stambene zgrade. Nešto što, šta je problem i šta građani mesne zajednice Rasadnik govore, jeste da je potrebno da se uredi romsko groblje, zato što prosto više nema prostora. Ovo, to je nešto u planu, tako da nevjerovatnije je to jedan prioritet u mesnoj zajednici. Naravno, tu su opet sportski objekti, tereni, igrališta za decu, to nikad nije na odmet, uvek prosto 2000 stanovnika u mesnoj zajednici nije malo, tu su oko 500
dece i mladih i to je jedan od prioriteta, ali takođe je problem i stanovanje. Znači, u jednoj, kako da kažem, na jednoj parceli, na jednom placu su dve, tri kuće. Prosto više potrebno je da se dodeli ili neka parcela, a mnogo porodica su socijalno ugrožene, odnosno primaju to materijalno obezbeđenje. Tako da neka naša vizija, neke naše dalje aktivnosti što se tiče stanovanja bi bilo usmereni ka tom socijalnom stanovanju. Da. Znači, obezbeđivanje tih porodica. Pominjali ste mlade, s obzirom da pratimo, znamo da je skoro 100% obuhvat mladih kada je u pitanju školovanje, znamo za vrtić, znamo da imate i one bodove koje dobijaju da bi mogli da se upišu i tako dalje. Mislim da je i tu Pirot odmakao u odnosu na druge. Pa jeste ovo. O zapošljavanju također znam da dobijaju javne radove, dobijaju projekte neke od nevladinih organizacija da rade. Dakle, imam utisak da vas ima, odnosno da imate prostora da pokažete, samo je potrebno možda kod nekih više volje i rekao bih više sigurnosti da se oslobode da krenu. Tu i HELP takođe otvorio prostora. Naravno, malo pre ste spomenuli obrazovanje, evo da vam kažem da mi smo krenuli sa jednim projektom koji finansira Fond za otvoreno društvo Srbije i radi se baš o neformalnom obrazovanju. Imamo različite kreativne edukativne radionice za grupu dece od 5. do 7. razreda, za decu od 8. razreda i srednjoškolce, za Romkinje, a radi se o podizanju svesti o obrazovanju, o smanjenju rizika za osipanje dece iz školskog sistema kada je, ako je u pitanju rani brak, rana udaja ili odlazak u druge zemlje. I znači, to je jedan projekat kroz koji mi želimo da opet održimo ovaj nivo koji se ovo već u Pirotu, koji već postoji, i kroz taj projekat želimo da to održimo, znači da ne bude osipanja, da bude podignuta svest, da je obrazovanje na prvom mestu, tako da je to što se tiče toga, radimo i to. Mi smo kod Ministarstva kulture ponovo dobili projekat koji se tiče Roma, pa ćemo sarađivati zajedno. Ne mogu na kraju, a da vas ne pitam o nečemu što me kao čoveka koji smatra da je u toku, da vi bar znate koliko se ovaj radio i naš portal interesovao za život Roma i kroz konkretne projekte i kroz afirmaciju i tako dalje. Nedavno je u Rasadniku. S jedne strane govorite o tome da su stvoreni uslovi, da je Pirot grad za primer. Sa druge strane, da li je u pitanju bila politika? Da li je u pitanju bio pokušaj nekih ljudi da, s obzirom da je isticao mandat rukovodstvu, da u jednom trenutku na jedan primeren ili neprimeren način, nisam bio, ne mogu da kažem, ali čujem šta ljudi kažu, da tako kažem, preuzmu vlast. U čemu je tu bio problem, kako ste vi to doživjeli, i to ipak treba uraditi na jedan čist demokratski način. Vidim da se osmehujete i čak osjećam da i ovi koji su pokušali da stignu do vlasti, da su sami priznali i rekli dobro, ajde da idemo ponovo. Šta je suština svega bila i zbog čega je došlo do tih sukoba kada je predstavnik lokalne samouprave rekao da to treba se uradi na čist demokratski način, a ne ovako, da tako kažem, kao na ulici? Pa, pravo da vam kažem... Ovo je tema o kojoj svi ćute. Evo, ja ću da kažem kako i šta je bilo. Glasno ćute, da tako kažem. Nijedan medij se nije bavio time. Evo, dodirujem Osinjak. Izvolite, recite. Evo, ja ću glasno da govorim i otvoreno da govorim. Situacija je bila da prosto je prošao mandat predsedniku mesne zajednice i da gradska uprava organizuje izbor za predsednika mesne zajednice, redovne izbor. Ima zvanična služba koja se bavi tim. Tako je, naravno, ima referent, ima ljudi koji su zaduženi za mesne zajednice. I prosto su u jednom trenutku pozvali da
se dogovore kako će biti protokol, s obzirom da predsjednik mesne zajednice nije u zemlji. Tu je bio zamenik predsjednik, u stvari ne znam kako su imenovali, koordinatora mesne zajednice, Vlada Jošarević. Međutim, on nije meštanin mesne zajednice. Prosto kako da se počne sastanak, mi smo kao udruženje, normalno uvek sarađujemo sa gradskom upravom, imamo podršku od njih, ja ne kažem da su to finansijska sredstva podrška, ali podrška njihova u smislu da možemo da realizujemo jedne, druge, tako treće je aktivnosti, da. Znači to je velika podrška, prepoznati smo i imamo podršku od njih i naravno da ćemo uvek u svakom slučaju naše resurse staviti na raspolaganju gradskoj upravi, u ovom slučaju ovo mesnoj zajednici. Tako da smo mi predložili da članica našeg udruženja otvori taj skup, zato što prosto naše udruženje radi kao što ste rekli, Pirot je iznad svih, tako i mi pokušamo tako da je radimo iznad svih. Naši članovi su prošli mnoge edukacije za održavanje sastanaka, konferencija. Za zajednički interes, sve što ste radili bilo je za zajednički interes. I prosto smo mi to hteli na jednom većem nivou, tako da ovo smo predložile da tu bude jedna naša članica, odnosno vaša saradnica Silvija, da, koja je, da, devojka na akademiji sada treće godine, da, prosto smo hteli da to da prosto otvori taj skup i da se kaže, jer je da to bude demokratski na nivou. Da, demokratski na nivou, da prosto predstavimo zašto je taj skup, ko su ovi ljudi što su došli, šta se tu dešava. I mi smo otišli na izbore za mesne zajednice, došli su referenti, predstavnica našeg udruženja je bila tu koja je trebala da otvori skup, da objasni kako je, šta je, onda je kasnije trebalo da se izabere predsedavajući, a predsedavajući si je uglavnom najstariji koji se tu nalazi, bar vi znate kako se to radi, i onda je trebao da se nastavi skup. Međutim, to je najvjerovatnije bio neki nesporazum zašto je baš naša članica udruženja tu vodi, šta je tu, da li su tu neke političke priče. Najiskrenije, u ovoj zemlji jeste sve politička stvar, sve ispolitizovano, ali je žalosno što Romi gube zbog toga. Da. Zbog te politizacije. Da. Država se bori da Romi ostvaruju ljudska prava, međutim ta politizacija i mnogo uskraćuje ta prava. I šta se desilo? Ništa, prosto je, vidim da je, ja sam onako sedela sa strane, vidjela sam da su ljudi... Pretio da bude incident? Ispalo je problem zato što su, kako kažu, grupa građana, oni su hteli, valjda su predali zahtev za izbor mesne zajednice i valjda su oni trebali kao da vode taj sastanak mesne zajednice kao predlagači. Međutim, zato što su ovo bili redovni izbori, dolaze ljudi iz gradske uprave koji su zaduženi za to i oni vode taj, dok se ne izabere, mislim dok ne bude presedavajući, taj presedavajući sa referentima, taj uvodni deo, da, vodi, da. Kažem vam, tu je bio neki nesporazum, možda dvoje, troje ljudi su, ne znam kakva su to razmišljanja bila, neko nezadovoljstvo i prosto... Bili glasni od drugih. Da, bilo je, možda oko 150 ljudi je bilo, baš je dosta ljudi izašlo. Ali nije moglo da se čuje ko šta hoće, šta je problem. Pa sad, da li su redovni izbori, da li su vanredni izbori, ko je predsedavajući, šta, kako. I sednica uopšte nije počela zato što nije bilo uslova, jednostavno. Da, da se radi. Predstavnik gradske uprave je rekao, mi moramo ovo da odložimo, pa ćemo sledećeg puta. Znači, eto tako. Da. I prosto nije ni počeo sastanak mesne zajednice, tako da... Eto, malo, kako kažu, da se smire strasti, da ljudi shvate šta žele, ovo je demokratska zemlja, demokratski grad, znači treba prosto svi da izađu, da saslušaju, zna se
kad je konferencija, zna se kad je sastanak, ko vodi, kako vode, ovom prilikom opet neka se red izabere. Red nije bio uspostavljen, da? Da, da neka se izabere, prosto treba da bude neka procedura, neka pravila sada koga izaberu, to su građani koga smatruju da treba da izaberu, opet taj predsednik mesne zajednice treba da bude upoznat sa romskom pričom, da ima dobru saradnju sa gradskom upravom, jer prosto mesna zajednica je pod ingerenciji gradske uprave. A naravno, predsednik mesne zajednice je zadužen za uređenje naselja. Znači za infrastrukturu, za komunalne delatnosti. To je neki ovo... znači nema neku veliku širinu, težinu, ni predsednik mesne zajednice ne može da zapošljava ljude, ne može nešto drugo, zato smo mi tu nevladine organizacije. Ja sam u tom trenutku htjela, kad bude izabran predsednik mesne zajednice, da predložim da se uradi u okviru mesne zajednice, vi možete da imate razne neke odbore. Tako je, ja sam htjela kao udruženje da predložim da napravimo jedan odbor ili neko savjetodavno telo u okviru mesne zajednice gde će biti romske nevladine organizacije. Da mi svi prosto damo na raspolaganju naše resurse. Naprimjer, mi radimo sa mladima, sa ženama. Van politike. Da. Neko radi javne radove, neko radi, evo, možda readmisiju, što je sad goreći problem. Da. Ovo, i ja, moja vizija je takva nekakva bila, da mi sve organizacije prosto stojimo tu na raspolaganju savetu mesne zajednice. Eto. Dobro, i šta? I kad će rasadnik da dobije rukovodstvo? Pa to opet zavisi kad gradska uprava raspiše, zato što su mesne zajednice pod ingerencije gradske uprave. Da. Znači, kada budu raspisani izbori, ja apelujem na ljude da izađu, da glasaju. Kažem, naše udruženje će, bez obzira ko bude izabran, stojati na raspolaganju, dati svoje resurse, da, kad su u pitanju sve oblasti, sve ono što je naša mogućnost. Radmila, hvala za ovaj razgovor. Ja vam želim uspeh. Ja moram na kraju opet da kažem... Da se vratimo nekim lepšim temama. Tako je. Koncert Romi svome gradu je sutra, odnosno 12. sa početkom u 19:00 na Omladinskom stadionu. Ulaz je slobodan, međutim ovo, želimo da to bude biće humanitarnog karaktera, jer želimo da pomognemo jednom našem mališanu. On 18. augusta puni 6 godina, Rade Dormišević, trenutno je na terapiji u Nišu. Boluje od teške bolesti koja zahteva lečenje, koja zahteva tešku terapiju i skoro ga očekuje jedna intervencija, tako da smo mi već u par navrata prikupljali dobrovoljni prilog u naselju. Ovog puta će biti kutija sa njegovom slikom na ulazu, pa znači ulaz se ne naplaćuje, ali prosto ko bude želio da pomogne, da pomogne malom radetu može da. Tako. Dobro, evo ovo je i naša podrška svemu ovome što vi radite, a želili smo da čujemo i ove aktuelnosti. Hvala za razgovor. Hvala vam.